Zdravo, ja sam Ema, a vi ste na kanalu Emilina kuhinja. Dobrodošli. Pripremit ću jednu brzu pogaču od kukuruznog i pšeničnog brašna. Ono što je potrebno je kukuruzno brašno, pšenično brašno, šolja jogurta, mala šoljica ulja, 2 jajeta, kašičica soli i prašak za pecivo, nekih 10 ili 12 grama, zavisi od pakovanja. Jaja možemo razbiti ili mikserom ili žicom. Ono što je dobro kod ove pogače je to što nema mešanja, nema čekanja da testo naraste, već odmah čim se pripremi smesa, stavi se u kalup i peče. Dodajemo 150 grama brašna, kukuruznog brašna, 200 grama pšeničnog tip 400, prašak za pecivo i nepunu kašičicu soli. Sada ćemo sve lepo da pomešamo, da nema grudvica. Znači, smesa nije ni gusta, ni retka. Nećemo je mesiti rukom. Znači, mekana je i lepljiva. Ja sam uključila rernu na 200 stepeni da se greje. Podmazat ću tepsiju maslacem. Prečnik tepsije je 24. Ima lep ukus pogače ovako kad se podmaže baš dobro maslacem. Ovako stavim čak i veće grudvice, tako da dok se peče ono malo i upije. Sada ću da pospem malo kukuruznog brašna preko. Ovo je domaće kukuruzno brašno, malo je krupnije u odnosu na ovo što sam koristila za pogaču. Izgledat će lepo i sviđa mi se kada malo krcka to, kada se ispeče i kada dobije lepu koricu. Ovo kukuruzno brašno mu daje još više na ukusu. Nosimo u rernu da se peče. Pogača se pekla tačno 30 minuta.